noga. Sad ću da prebrnem minku. Frapirat. Minka. Jure, sjedu ja. Odi, majice. Nemoj, nemoj. Odi. Ja se pravo nelagodno osjećam. Ma nemoj, ma kako nelagodno, stan tu. Odmaru. E, čekaj, nemoj, znaš šta bi doktor Arsla nego... Joj, šta bi rekao Arsla? Arsla je bo... Joj, čisti bo... Znaš šta bi on rekao za tvoje ključa? Joj, šta, majke? On rekao, usčaš se nelagodno ko krme u Teheranu, pa eba! Eba! Čisti bog, ej! Arsla je bo... Joj, odmaru. Nemoj, ba, nekad je, nekad je. Pa šta ćemo ćemo? Hajmo unutra.